Bla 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 bla. Zdravo, dragici i dragici moji. Normalno mi ne bi nikad palo na pamet da vam snimim nešto po ovom redu ili jedva držim kameru kao što mi se naleti se. Baš, baš. Ali moram da podelim s vama nešto što se događa. Znate da uvek pričamo o tome šta se dešava na salašu. Ni malo lepa stvar, kao što vidite iza mene, Thank you.
vidite, ja jedva držim kameru kako držim tu vetar, znači. Zapalio onaj deo pored puta što je u korovu i onda se to proširilo na sve ovo. I evo, dragice moje, dragići moji, usmiraj dana. Kao što vidite, sunce da zalazi i sve se lijepo završilo. Jorgovan cveta. Posle više sati gašenja i truda, svi su pomogli, saniran je požar, šuma nam je ostala. Eto, ipak nešto lepo i sa ovim večernjim zalaskom sunca, ja vam želim sve najbolje i pazite našu prirodu, jer to nam je sve što imamo. Da ostane i posle nas nešto. Puno vas volim i pozdravljam, pa se vidimo drugi put sa lepšim vestima. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.